Vidi kako ga napravi. Šta? Kako ga lepo sačinila. Pogledaj koliko oni mostova napravili i koliko smo mi nesposobni za te stvari. Šta li je nas gleda? Neki hotel, a? Ne vidiš šta piše. Šta? A? Šta ima veze, bre? Koliko pivo? 20 evra. Ne, da. Pa kaži za profesor. Ja kažem for my teacher, kaže this is your problem. Kako? Kaže we can't... Može ne sme ni cenu da ti kaže. Da, kaže ne smijem svom kao alkohol zato što je malo. Ja kažem za mog profesora, kaže kao to je vaš problem. Pa lako što nisi krenuo sad s glavom na nju da kažeš samo to sam ja. Pa što nisi Believe it pitao or koja je not, I am cena? a teacher. Ona je kontala da... Pa kažu kao nemo. Ovo je to. Hvala. Kaže nemo. Ajde.